Najnovije igre po najnižim cenama samo na g2a.com. I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Nexen, bolestan sam pa zvučim kao debil, ali nema veze. Danas sa Vesom igram Mortal Kombat 9 i Mortal Kombat 10. Znači u ovom klipu ćemo da odigramo obe igre, pa da čisto vidimo u čemu su različite, u čemu su slične i da kažemo koje se nama najviše dopadaju. Zapravo nisam možda igrao ja 10-ku toliko, tako da ono, taman će biti prvi put ono, da uporedimo igre, nije ni Ves igra, tako to je cool. Zadnji Mortal Kombat koji sam igrao bio je trojka, znači. Ok, aj, two player versus mode. One versus one. A ja ću ti boš player 1. Kako duđem? Joystick. Ti uključi joystick. Jeste mi uključen joystick. Okej, okay, ja ću player 1. Klikni, tipa ono, nešto. Neki button na joysticku klikni, to. Šta? Jesam kliknuo? Jesi, jesi. Ne znam šta sam kliknuo. Ne znam ja šta sam kliknuo. Okej. Okay. Evo, ćemo li klasiku za početak? Nećemo klasiku. A odigrat ćemo dva meča, jednu klasiku, jedan... Znam ja ko je OP u ovoj igri. Da makar bio u trojici. Koga ćeš da uzmeš, ajde? Raiden, a? Jok ti ćeš. A ja ću onda da uzmem... Aj, neću da uzmem nuba. Noob je najgore nešto u igri. Znači... Misliš najbolje? OP, znaš, ali tipa ono, bezobrazno OP, s njim se ono tipa ne igra. Joj, evo ti da pričam. Okej, okay, aj šta ja ću ja da uzmem? Aj, ja ću da uzmem onda... Aj, ja ću uzmem... Aj, neću budem i ja plav, ono, sranji budem isto plav. Jesam tu? A ja ću da uzmem onda Kano-a. Čuješ me? Čujem te, da, čujem te. Nexen? Okej, okej, dobro. Malo mi se pojebava ovi plugovi, ove gluposti. A, jebik. Okej, okay, tamo ćemo uporedimo sad i grafiku i sve. Obe igre rade na... Sve na ultra. Čekaj, kad vidim nešto si... Alo, beži. Ajde. Punch, kick. Spin kick. Umeš i digraš ako kao ja. Hop. Obe igre su na ultra podešane, tako da... moći ćemo lepo da uporedimo i grafiku i sve. Ajde, Veso. Fuck off! Pa čekaj, stani. Šta pokušaš? Da rade nešto, to. Ovo je blok, kok blok. Blok ovdje je da me uhvatiš, ono, evo gledaj. Našta mi je ovo super? Super moć. Koja je super moć? Ovo što će da mi zasija uskoro. Ne znam, to imaš kombinaciju koju treba klikneš. Tipa kao, na primjer, to što si uradio sa... Fuck off! Ajde, Veso. Shit. 30 sekundi. Volim što je ograničeno vreme, to baš ovako napeto naprijed bude. Ok, 1-0, imaš X-ray uradiš. Znaš kak se radi X-ray, aj pokazat ću ti kak se radi X-ray, pošto je bitno da znaš. Evo gledaj, znači, pazi, vidiš li, nemoj da klikneš sad, samo ti pokazujem, vidiš ovo dugme? Okej, čekaj, ja ću duravim X-ray jednostavno. Ako budem uspeo. Pošto znam da, Znaš kak se radi X-ray, u principu drkaš sve dugmiće i ono, jedan od njih bude X-ray. Moje vreme, to se zvalo Vitality, a ne X-ray. Fatality. Ne, Fatality ti je na kraju, ono kao... O, gledaj ga. Alo bre, dečko. Smash all the buttons. Chill the fuck out. Fuck off. Jeot. Oh, fuck. Oh, ne! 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 Yes. Daj, ne jebi me! Ti dečko lud! A mislim da sam te pogledao popreko, pao bi. Srećom nisi. Ne, rematch. Select a new fighter. A fuck, brate, što si išao rematch? Brate. Select a new fighter. Aj, čekaj, idemo menjanju. Igramo s novim igračima. Odigrat ćemo po dve runde u obe igre. Malo je to, sad... malo to mora da pobedim ja u nekoj rundi. Dobit ćeš polako. Versus mode, one versus one. Ja ću biti player 1, ajde. Ovdje u pozadini cepam na fonu onog Adventure Capitalist. Jesi kliknuo dugme neko, jesi? Jesam. Okej. Okay. Vidim šta još ima, da li ima dugme? Imaš kad odeš dole ovo, kao ovaj secret menu s ovima. Čekaj, izgubio sam se negdje, čekaj.
Češ šta? Aha. Aj, koga ćeš ti, zaberi nekoga. Hoćemo i ženske, ajde, hoćeš ti ovu Jade ili Kitano, ja na primjer Milenu ili nekoga. Aha, ti bi Milenu, a? Da. A ja ću Kitano. Ja ću onda Jade. Ja ću onda Milenu. Neće niko Milenu. Okej, okay, neće niko Milenu, ajde, ja ću Kitano, ti uzmi Jade. Kitana. Inače, ako vas interesuje kako igramo ovo zajedno preko neta, igramo uz pomoć Nvidia Share-a. To je ono što sam radio klip pre. Ovaj, ako imate... Nvidia Share vam je omogućio Ultra Centar Galaktika. Posjetite Ultra Centar Galaktika u Delta City. Ili... Tako je, posjetite ako hoćete da probate virtualnu realnost, stvarno je dobra stvar. I ako nećete, posjetite, čisto možete flipper da igrate, sprdate se tamo s Marvinom, vole vas kurac. Da, Marvin je tamo često baš cool. Da, malo radi tamo, no. Ovaj, počeo Marvin da snima malo redovnije, si primetio? Snimao je od uvek redovno, samo šta je snimao, snimao je košarku malo, onako se probao se dečko. Alo! Kaka je to na... Ja sam zeleni, ili tako? Jes, ti si zeleni. Kao na sred runde, ovo. No, fucking no. A te, pa slična su, šta ćeš? Alo? Oh, fuck! Nemoj me vatati, što me vataš? Jeste da sam žensko, ali... Smash all the buttons! Oh, yes! Ne! A imaš X-ray, urate, radi X-ray. Da šta se radi? Pazi, ovo, čekaj, nemoj me biti, stani moment. Znači, pazi, ovo dugme i ovo dugme i onda sve u isto vrijeme stiskaš i ubode X-ray jednom momentu. Čekaj, šta? A evo, držim blok da ne možeš da mi uradiš, ali ti stiskaj sve čisto viš kako ide to, da ne bi posao. Šta? Ovo za hvatanje. To je stiska i udara i sve dugmiće u isto vrijeme. Dok to radiš. Kad tad će da uspjeti? Zaboravim se tačno kako ide. Ovaj... Pa do it. Može? Može. O, gotišiš. Ne moraš da znaš X-ray, bolje po mene. Fuck off. Dirt. O, op, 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 op. Aha, malo dolazimo s leđa, a? Op, op. Da, nisi kod Dadule, Dadule zna sve ove kombinacije, znaš. I onda kad igram s njim, on uzme, znaš, one likove i onda sam se teleportuje tamo vamo, no. On je jedina osoba protiv koje sam igrao, pored mog čala s kojim sam igrao Mortal Kombat, koji zapravo zna šta radi, ono. Vrati, onda nije zanimljivo koji kurac. Aj, udari me još jedno. To mi kaži. Ne! O, dobro, nisi isto. Eto što, ne znam kako stačno radi. Ne! Ajde, dobro, aj jednu da dobiješ i ti, pošteno. Jednu ja da dobijem, valjalo bi. Da, bilo bi cool. Aha. A ne zna veso, ne zna veso. Uva, te je usralo. Dobar. Shit, brate, koliko sam se iskenio sve, svidio se. Vidio se. Pravi sljedeći put da me pogodiš. A to mi najče, kad krenu da se otimaju. Alo bre. Alo, dečko. Kak je to način? Znate, kad se setim na starom kompu sa 650-icom, kad sam s Dadulom pokušao bio da snimam ovaj... Kad sam pokušao bio da snimam Mortal Kombat i ono, znaš, snimao sam Frapsom i bukvalno prepolovi framerate, na primjer, umjesto 60 ovako FPS. I to na low, ono, znaš, nisam to ni snimao ja na nešto dobro, ono. Prepolovi framerate i bukvalno u slow motionu ide igra, ono, znaš, slow motion. Oh, no! Are you... Hoćemo još jednu ovdje ili da pređemo na MKX? Još jednu ovdje dok ne dobijem. Okej, okay, ajde, još jednu. Select new fighter, select new fighter. IT, select. Ne mogu, moraš ti gubitnik ide to. Aha. Pa lepo. Okej, okay, ajde klasiku za kraj. Uzmi škorpiona, ajde. Al ne bih. Al klasiku za kraj, hoću da uporedimo škorpiona i Sub-Zero u 9 i 10. Ajde. Sub-Zero. Čekaj, mogu auti da mu menjam. Pa... Šta je ovo? I don't know, ušlo s neke opcije, nemam pojma. Wow, nekako si uspio da izađeš, čekaj. Versus mode, one versus one, stisni nešto na tastaturi.
Ajde. Dobre. Drugačije izgledaju u desetci. Svako se... mi izgledaju drugačije, šta je tebi? Pa znam, ali baš drugačije. Meni se više nekako sviđaju ovdje, iskreno. Ajde. Ali realno, najveći su par za borbu u Mortal Kombatu. Ovamo ćeš u deseci moći da biraš kao kako oružja će da, kao šta će da imaju, kao koje napade, no. Alo, polako, polako, dečko. Brate, flawless victory, za malo. A moraju da uzme, aha, kuja smo je flawless. Pa s obzirom je ovamo. To makar znam šta je flawless victory. Brate, ti imaš taj X-ray, ne koristiš gdje. Ja bi. Oh shit, evo ga. Bih mogao da... Aha. Bih mogao da mogu, jel to, al dobro jel to si. Onaj Darko Rudek? It's just a scratch. Jeste Rudek. Znaš šta je fora, ono, da igramo sami radio bih ovo sve vreme, ali mi gej pošto snimamo, ono. Alo dečko. Ja Dandula dobijam uvijek na tu foru, ono znaš ono kao koristi, one sposobnosti, to... Ja uzmem kako se zove sve ga ubijam. Spam, šta? Alo. Jebem ti... Au. Najgej potest, taj Ice Blade. Aj pređemo na MK10. Ok, evo nas nazad, sad smo u Mortal Kombat X, to jest najnovijem Mortal Kombatu i idemo... Ili vam 10 za vas koji ne vjerujete u rimske brojeve. Tako je. Ok, idemo player vs player. ja mislim da ti treba samo stisneš nešto i da ćeš ući, ono. Šta mi je button 5? Ali nemam pojma, ono, sisti da nam na joysticku bukvalno bilo šta, to. Šta? A malo, a kliknuo sam 5 puta istu stvar. Okej, okay, s kim ćemo da igramo, šta ćemo da igramo? Koje ćemo likove? Ovo mi izglope, ne, Goro. Goro ćeš, a? Čekaj, vidim šta ću ja onda. A ja ću uzmem ovog Tremora, s njim nikad, jebote, mogu sam da uzmem Predatora. Wow. Ladno ću da uzmem Predatora, brate. Ili Jasona. Nemoj Jasona. Predatora. Ništit ću ga. Predatora. Aj poslije igra s Jasonom. Ne, Predator. Sa, šta si izabro ovdje? Hunter, Warrior, mislim ovo, šta si izabro? Meni je drugčije to malo. Ja sam uzeo Tiger. Tiger Fury, a? Okej, okay, ja ću da uzmem... Sam im što ovdje kaže, self detonate, šta kaže ovdje? Ne, uzet ću ovo sa laserima, brate, laseri su do jaja. Okej, okay, ja okay, koji ćemo ja stage? Biram. Ne možeš da biraš, jebi ga, ja sam player 1. Koji neku ćemo stage? Neku najsvetliju, ovu skroz levo cepi. Ovo gore, a? Ovo. Da, Emperor. Ajde. Da mogu da vidim nešto. Važi. Sad se učita. Joj. Ne, učitava se brzo, vidiš. Pa nije ovo Skyrim, pa da mi se učitava. Jebote, Skyrim, ono, izgubim volju za igru, za kuće u igru. Ali oni tipovi kojih ima 10 i onda ih vrti u krug. Uzmeš, vrtiš u krug, da. Okej, okay, stavimo isključimo odmah, da vidimo prvo grafika kako izgleda. Kao što viš, grafika je... Noga. Pa trebalo bi da je prilično slično. Malo mi je obrnuto ovo. Ovo je grapple, ovo je blok. Da, ovo je bukvalno ništa sve. Vidi blok. Vidi moj blok što je dobar. To ono, zagrli sam sebe. A vidi ono iza, vrate, provali onog iza tamo, šta je ono? Ono je neki tiranos... Ovo je Triceraptor. Beži, bre, nisam još provalio. Beži, dečko! Šta ima provalio još? Ovo zelena krv. Znate, Predator, najjača stvar. Uff. Znate, ovo je ladno najbolja ono, inkarnacija Predatora u bilo kojoj igrici, verovatno ikad, ono. Au. Lep ti jebem. A volao bih da ti ostavi, da ti ostavi stvarno. Ajde. Come on, uzao sam najtromijeg lika na svijetu. Oh, goddamn, gledaj ga, pljuje vatru. Bukvalno imam osjećaj kada si igram, ono. Shit. Aha, dobro, ne zna Veso, ne zna Veso. Dobro, provali se. Predator je pobedio. Okej, okay, čekaj, jesam ja ovo s leve strane, jesam. Znači ja možda imam sad ovaj... Aj jebi ga. Nemaš. Moram da budem blizu. Isključio sam motion blur jedina stvar od efekata što sam isključio ovaj, u opcijama. Znaš koliko je ruža motion blur? Možda zamisliš kako se mrljaju likovi dok se kreću. Da.
Bukvalno je užasan bio. Ne vidiš ništa, ono. Okej, okay, chillax, bro, chillax. Shut the fuck up. Not my mom, not gonna tell me what to do. Moram pedersku foru da radim, jebiga. Alo, dečko! Pusi. Pusi čus. Ja te, uništi me, jevot. Uuu. Ete, ne znam, meni se sviđaju obi igrice. Bukvalno, o, oh, gledaj ga, X-ray. Oh, good job. Oh, oh. Good job. GG. Finally. Tebi bolje stoji, znači bolje ti leži ova desetka. Ovi tromi likovi mi bolje leže. Znači ono jak alo, spor. Alo, ne u noge. Alo! Če, zašto imam neku mađiju ja da bacim? Brate, sad me ne vidiš! Ja, rej. Sad ću gledati odakle krv prska. O, čekaj, bacio sam neki top nešto, what the fuck. Pukavam pravam da stiskam sve, možda bacim neki laser ili nešto. A, urat. Ne znam, meni se sviđaju obe igrice podjednako. Ja bukvalno imam osjećaj kod igram praktično istu igricu, samo s drugom grafikom i malo drugačijim likovima. E, znaš, bukvalno ne osjećam razliku. Ne znam da li nisam dovoljno igrao ovaj... Alo! Devetku, ali... Ja kakav bukvalno ne osjećam... Kakav gej peder, ja ne verujem. Šta je bilo, bro? Satjero sam te u ćoška šta hoće. Wow. Wow. Malo ti je malo lobanja, brate, očekio sam bi bila veća. Wow, gledaj što ima kao, znaš da... Ej, nisam ja bio čovjek. Čudno mi mu ruke uzeo, bilo bi više cool. Ja. Kao šta ubio si čovjeka, GG. Ne, okay, čaj, select a new fighter. E, dobra. Okej, okay, šta ćemo sad? Ovako, sada... Hoćemo Milenu? Ne. Dobro izla Milena ovdje. Ja ću ovog Dvoraha. Šta je ovo, žena... Dvorah pa. Je, evo te, ne, neću, gdje mi je... Gdje mi je... My god. Ja ne znam šta ću ja još uvijek. Reptile. Dobro, on liči, brate, on je osto sličan. Fuck yeah. Uj, Kenshi je tu. Fuck yeah. Koga ste uzeo, šta je to? Johnny Cage. Johnny Cage, a? Old school. Već protiv čere da se bori. Da li da uzmem ovo? Aj sad za mene, sad ja da budem ovaj tromi lik, ti budi taj. Ajde. Uništit ću te. Ili da uzmem jednostavno Raidena. Nemoj... Raiden je moj lik. Aj, uzet ću Feratora. Ok, Vicious, šta ovdje imam? Gut Reaper neki, šta je ovo? Gains. Dobro, i šta je ovo? Evo uzet ću ovo desno, već nemam pojma o čemu razlika, ali to je to. Šta si ti uzeo? Ja ću ovo stand double. Tehnika uzmi brate onaj crotch hit. Ok, koji ćemo sad? Hoćemo ovaj desno načisto ili ne? Ajde, aj, skroz desno. Hoćemo ovaj? Destroy City, ma može bre, jebe mi se, kuda je neka razlika. Ajde, Destroy City. I onako ne vidiš pozadinu kad stučiš. Kad te uništavam. Call me. Više mi se stira. Sviđa stari Cage. Ali dobro. Šta ti reče, trojku si igrao zadnju, jel? Da. Trojka, šta bi trojka? Trojka bre, ono iz originalne trilogije. Šta je tebi, dečko? 2D igre. 2D. Čekaj da skontam samo šta imam. Okej, okay, mogu li ja da bacim ovo dete nekako na te? To bi bila baš fora, brat. I evo te, gledaj što ovaj... Čekaj, što ovaj može da skoči. Mogu li da... Lock. Brate, ja s ovim ne mogu da se ono prevrnem, ono, znaš. Gledaj, brate, ko majmun. Oh shit. Alo, a vraća se dete, to mi nače. Nemoj da mi obaraš dete na pod. Znaš što ti to liči. Child Protection Service ću da zove. Alo, dečko. Uš. Da vidim kako ovaj pokupio dozdo, brate, znači, brate. Aha. Dobar je ovaj lik. Nego očekio sam da je veći, ono, tipa kad pogledaš što se tiče ove veličine, tu je negdje. Alo, mamlaze. Tu je negdje ko ovaj. Sviđa mi se desetka. Dobra je. Bolje od devetke svakako, više pobeđujem. I meni se čini da je bolje od devetke. You piece of shit. Nego čudno mi to djelo što nas je Johnny Cage. Da, brate, nisam navikao da on bude onaj, kako se zove onaj lik iz Uncharted-a. Da, ovaj... Jebate,
Kako se zove lik iz Uncharted, da bukvalno ne mogu ga setim. Kako se zove, brate, ne mogu ga setim, baš se nerviram sad. Lagano, lagano, dete da se ubijem sad. Kad mi ubodeš te, ja, baš nije fora što dete ne istuče, tako. Pussies, kad pravi Mortal Kombat treba napravo da bude. A, dobro, 1-1, ajde. Ajde, odlučujuća, taj flip, to je to. Sviđa mi se user interface više u ovoj, u Mortal Kombat 10, brate. Da. Svedeniji je nekako, lepši. Eto, ovaj moj ništa ne zna, brate. Šta ne zna ništa? Što si žut, brate, koji ti djel? Eee? Odakle sto izvukuje, brate? Ko CJ. Ulje, brate, ko si... Alo, mamlaze. Ne u nogu. I kao te ovdje omašio, ajde. Namješno, brate. Sve ti to harp namestio. Eee, znaš da opet padaju kiše u Čačku jedno 20 dana zadnjih. A samo su za uranak ugasili harp da ne padne, no su za 1. maj. O, bili su bar politički korektni, jebi ga. Aj, uhvati me da im što uradi, jebi. A jebi ga. Šta će sad uradi? To je my biggest fan. Ajde, ti biraš, pošto si sad gubitnik, znaš. Da. E, dobio sam jednu, konačno. Kako se skipuje ovako? I select a new figurter. Čekaj, koliko smo odigrali ovdje? Imamo još jednu da odigramo, jel' tako? Još jednu ovdje, da. Idi ova select a new fighter, mislim moraš i ti ili... Da. Ajde. Ajde onda klasiku. Sub-Zero protiv Šampion. Ja sad se mijenjamo, sad sam ja Sub-Zero. A ja volim Sub-Zero. Fuck off. Ajde, dobro. Ninjutsu, Hellfire... Demonic Minion. Ja ću... Hellfire. Ovog. Ja ću ninjutsu. A znaš šta Dadule radi kad igramo nas dvojica Sub-Zero protiv Škorpiona? Uzmem ja ovog Sub-Zero, on Škorpiona uzme, ima neki napad koji on stisne i bukvalno zapalite, znaš, svoje god udaljenosti. I ti ono lagano gubiš health iako nije blizu. Ok, šta ćemo sad, daj ti biraj sad. Staje u svetlu plavu. Koju, ovu? Ovu, ovu ovdje? To. Aj. Chamber, taj. Jinsei Chamber. Now you're gonna die. Nekako mi se više sviđa kako izgledaju u deveci. Da. Mislim, dobro izgledaju i ovdje ono, mislim, to je to, razumiješ, ali nekako face su i male. E, kako igraš, sa D-pad ili sa analog stick? Sa analog stick, naravno. To. Možda ću ja to ja zapalim, samo da spetam kako. Šta? Dobro je što me nisi udario, one. Au, bret. Aaaa, gadem. OP si, nije fora. I krr. Upucam, fuck ja. Aaaa, ne. Aj. Šta? Čekaj, ko je pobedio, ti? Ja. Ne znam, ali sam pobedio. Shit. Viš, uradim sve to super, skinem ti 2 health, ono. Ti uradiš neki gej potez i ono ovnuješ me. Da, tipa uradim ovo ili... Koje? Ovo. Najjača stvar u Mortal Kombat. Fako. Ne znam da bacam nikakve mađije, to mene nervira ovdje. A ja sve znam ovdje, da. A fod jeb. Taman sam krenuo da te dobijem. Op. Op! Ne! God damn! Odlučujuća, ček šta? Odlučujuća, da, 1-1. Aj sad. Da vidim naša bacam nešto. A jebi ga, prsa ti x-ray. Bole me kurac. Prs će ti faca. To ćemo još da vidimo. Ne. Oh, you piece of shit.
Ja te definitivno mi se nekako više sviđa desetka. Fluidniji mi je nekako gameplay. I čekaj. Ovako ću te pobedim na ovu foru. I sad ću šlema me pobediš, e. Tako. A kad? Okej, GG. Ok, ljudi, hvala puno što ste gledali ovo, naš zaključak, to jest moje, da mi se nekako možda malo više sviđa moje, desetka. Moje kanal, jeb se veso. Da. Čekaj, ali šta, koji tebi bolja igra? Ako, iskreno. Minecraft! Pošteno. To je to, ljudi, hvala puno što ste gledali, ostavite like, komentarište, subscribe, to je što je prostor kao sada, mi smo bili Nexen Veso i do sljedećeg puta. Sayonara.